Kolo srpskih sestara pri manastiru Sveti Sava Ilajin proslavit će svoju slavu, Majku Angelinu, u nedelju 7. avgusta. Sveta liturgija počinje u 10 časova. Posle liturgije biće poslužen bogat slavski ručak sa prigodnim zabavnim programom u manastirskoj sali. Goste će zabavljati Nenđo Živaljević i Miroslav i njegov orkestar. Ovogodišnja domaćica slave je Marija Lukić sa porodicom. Svi ste dobrodošli. Dobrodošlicu vam želi iguman Teodor i Bratstvo manastira.